Pozdrav! Danas sa mojom malom dječicom ćemo raditi nešto kao korpicu, odnosno kako bi rekla, pa kao zdjelicu za ključeve. Uzeli smo, znači, od kartona, mi smo rezali oblik srca. Treba nam, znači, ovako ljuskice od pistacija, naravno mi smo ih pojeli. I sad ćemo, znači, ovako lijepiti sa ovim pištoljom. Ajde mami do kući. Dava. Zaj. Još, ajde još. Zaj. Daja sam ti već. Ajde, moraš mi puno. Vidi, da sam ti puno. Mati se uzeti puno. Neće vreće papa. Nam. Ono. A ne uzeti. To su ti ovo. Zaj. Ara. Nasem. Ala. Nam. Papa. Ovo. Ma nema. To kad se biti jači. Pistacije, da. Aha. Nana. Da su jalovači. Može? Ne. Može nasta. Možda nisu gotovi. Mamo, puno to lijepiti. Ja ne znam kako sam. Daj. Hej. Daj. Da moći. Dosta, tako. Čekaj, mama ti ovako. Okay. I sad bojamo, hoćemo prvo tu vanju. Ajde, sve boje tako. Polako bojamo. Može tako. Ajde opet. Hoćemo onda opet okreći. Može? Ajde, tu. Dolje. Ko pritisne malo, da se bojamo. Ja mogu sama. Ja sam te crva. Moja. Može mama malo? Sad ću ja da jadim. Ja neću više jadit. Evo tu. Ko? Malo opet ovo tu. Ko? Još? Rezultat, znači, našeg rada i igre. Da? Znači, mi ćemo ovako držati ključeve i slične stvari unutra. Ako vam se sviđa, probajte sami.